Što? Da, da, bude njegov mjesto, ono možemo tražiti. Šta možemo tražiti? Kako ne može? Može, kurac. Po papirima. Kaki papiri, ne daju ništa. Tako realno. Može, onda i on može njegov honorar koji je veći od nagrade tražiti. Normalno, pa da. Ne miš da ona ušla bez 2000 eura ovdje. Pa normalno da može. Ali ovo to je to, isto. Može to, ako ona kaže koliko, kome šta dugu, to je čao zdravo. Zato nek pobedi Luna. Pa sam rekao isto, da. Pa, ti ćeš da pobedeš kao Kristijan i Stanija, što je bare, to se sanju. Slobo neki strah, ti pobegni, znaš mi zajebano, što ljudi koji vas vole, podelit će se glasovi. A ovako kad se za jedno glasa, to će da pobedi. Zamisli, tvoji glasovi i Lunini glasovi. Ti nešto se razboli ili nešto napravi sranje i onda svi da glasaju tvoji, da kažeš tvojima da svi glasaju za Lunu. Razumeš? I tu pobađujete. To je bolje, negdje vam se razvodnjavaju glasovi. Zajedno. Ja bih predložio da vi budete kao jedno par. Nek budu i ovi te dobre anđele, oni su mi nebitni. Ovo oni nemaju puno glasa. Ja bih volio kad je ovo tako. Da sastave vas, zaslužili ste. Ja znam da bi se svi bunili, ja sprije ne bunio. Pa znam da bi se plošali, bunili, koji neće biti ni peto, ni šesto mesto. Ali ste zaslužili. Nema ko vas nije jebo u ovom realitiju.